Izvolite, Hasan. Pa, dobro, reci, dobro jutro. Dobro jutro. Vijeham u Splitu, dobro je u Splitu. A, ne, kako preko, ne veđa se. Isto ti je, isto ti dizala i to, ono, Split je dobro zakon. Prije vijeka u Splitu, bio je dobro sam zradio, tamo u Splitu. Vijeham, kod tetke sam bio u Splitu, sam pomogao, ono. Sam čuham djeti malo. U Splitu, super, u Splitu, ono se kaže. Tako, preko, prije vega, tamo je lijepo more, super, sam drugo bio, ono, ovaj dana, ali treba mi će, ono, jedan put u Splitu, ali nisam drugo bio, ono, se kaže. Ja po čuvići kad će imat novaca i uću moću hodati pešice, ono. Ako se pomogne, ono, bit će to, ono, sve super Split, ono, zakon je preliga. Evo, gospodine, možete li pričati? Cijenjeni građani, gledatelji Noćne more, zašto sam ja stavio ove dvije ruke, to je demokracija. U toj demokraciji mora da se nalazi inovacija. Evo ovako, prvo da vas opomenem za strpljenje. Ako ne možete biti strpljeni i spašeni, možete ukrašeni. Uzmite olovku i pišite i dišite. Ovako. Ko za sloga nije, ja ne znam di je. A ovo vam svraćuje noge, evo vidite šta se radi. Što sam ja to sad napravio? Hajde ti sad, sad se napravi. Ja, ovako. Cijenjeno gledateljstvo ove televizije. Sve jedan. Noćne more. Hasan je išao kod moje Lore i Dore. E, ne može ko dobio, vjeruj. Ja idem i kod Fati, kod Kati da dođem do Plati. Šta se u tome radi? Radi se u tome, ja imam radnu staž od 75. radio sam, zvao se Babin Kuk Dubrovnik. I Dalmatinci su zaista ljubazni, neizmjerno ljudi. I nemojte da se iko čudi. Nek svoj mozak probudi. Nije da sad reklamiram toliko svoje ime kao Remzo Krah, zemlja zdra guta, iz mračna kuta, izlazi i sam se pronalazi. Ali daj jedan put narode, ja ne znam, ma Noćna i mora mila majka. Mila majka pravi, svraće noge, da vide. Noćna i mora mila majka, kako je u gradu i kako je na cestama stanje. Bože, sad ću to sudari. To, ko konzerva se razbijaju bez veze. Narod ne može da se trpi, pa to je nešto nemoguće, vjerujte. Meni da nije bilo u 8 godina olovka i papira, čovječe, i ovo mozga što mi je Bog prosvjetlio, i želim svim političarima da im Bog mozgove prosvjetli i da jedan put daju narodu da regularno živi, čovječe. Oduzeo, sve mu je oduzeo, pa ne bi mu dao ni taj zrak da uzdiše, da mogu i kako. Nemojte, narode, tako će već. Hajmo naći neku razanodu. Ne treba ti za lijepu riječ, Bog za Bog, nikakvo bogatstvo, ljudi moji. Ja neću više bržati u priči svojoj. Ja ću napraviti neku regulativu i napraviti dvojnu stativu. Pa čekaj, ja ću napraviti ako ne znaš ovdje. Kako ne znaš? Pa ti bi morao... Daj vam da pokažem. Gledaj sada i evo. Evo. Sad moram tako učiniti. Evo. Sva je filozofija tu.
E vidite. Ova dva prsta pustim, evo. Hoće sad znati? Znači, da ja još dvije, tri riječi progovorim. Aj. Sad idemo na drugu temu. Strpljenje znači dobili ste. E, vi sami znate da ja brzo pričam i razmišljam i hvala ti Bože. Valjala mi je Dorina, nažalost, vrati, ali donaj živo moje sudbina, to sam prošli put rekao. Cijenjeni gledatelji, opet ponavljam, po drugi ili treći puta. Šta bi vi da vam nije noćne more? Daj mi, ajde javite se, evo, tu su telefoni. Izvolite, odgovaram na sva pitanja. Jedina su vas pitanja od jedinog Boga. I s vama je potpora iz one harmonizacije, iz kristalizacije. Izvolite. Ko šta ima, upita neku pita. Praviš, Hasane? Evo. Da? Pa, trebaš otren spustiti na dva prsta da dođe. Pa, ne znam, batom. Evo. Ojo. Evo. Čekaj. Možda ti još jednom pokažem. Hajde, pokaži. I onda... Sad... E, dobro jutro. Lako jutro, izvolite, gospodin. Javlja se onaj gospodin što ste mu pokazali, hrvatski branitelj, ratni vojni invalid iz Like. Da. Pa vas želim pozdraviti što ste mu pokazali... Da. Halo? Halo. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste? Halo. Jel se čujemo? Da. Čujemo. Halo? Javljaj se, Hasan. Daj, pazi da se ne obesi s tim. To je tanko. Pričaj, Hasan. Halo? Daj mi reći, jel se svi cigani u Sloveniji tako crni ko ti jel? Aha, ti nisi jel. Kako se lepko anđela je. Halo? Halo? Halo. Dobro večer. Dobro večer. Kaži Renzo, ti meni, što bi ti učinio sa Zerbom i Slovencima? Čujte, neko svako ovako svoj život živi, nek se jedinom divi. Ono gore iz centra noćne more u kojoj se nalazimo, sami se pronalazimo kao ljudi, nek se svak probudi. Tamo. Dosta mu je spavat 8 sati, razgovora 8, raspoloženja 8, to je 24 ure. Znate što? Ne tugujem za pretprošlim vremenima. Ne tugujem za pretprošlim. Halo. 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 Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Izvolite. Imam pitanje za ovog gospodina za stolom, crnog. Da. Crni, izvoli. Ja jebim ti se keve cigarske u pičku. Halo. Halo. Reci im da budu malo kulturni, Hasan. Budi malo kulturan. Halo? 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 Dobro večer. Halo, dobro večer. Halo? Bog. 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 Halo? Halo. Dobro večer. Dobro večer. Ko s Hasanom neće, nek se šeće. Čujemo. Halo. Čujemo se, halo. Pa dam si večer, o sine, dragi. Halo? Halo. Halo. Ili se odmakni malo, reci, do Londona. Makni se do Londona. Halo?
Halo? Halo? E. A. Halo? Ke, Hasane, šta je? Šta je? Čuješ? A. Čuješ? Čujem. Dobro čuješ. Evo čuješ, evo se ti čuješ. Ja tebe volim, majstore, ja tebe. Svi smo mi cigari, svi smo mi cigari, jel tako? Tako je. Halo? Kako ti brišeš guzicu, od kurca ili ka kur? A ti u glavu svom, jel? A dobro, halo? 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 Dobreće. E, Asane. Bog. Pusti ove klince, cigani su najbolji. Pa, tako. Oni što su ustaše, idioti. Tako. Halo? Halo, dobro veče. Dobro veče. Ja vidim, Hasan je to, jel? Da. E, kako si, Hasan? Dole. Pa kad ćeš da dođeš kontrolu obaviti kod mene? Ne znam. Kako ne znaš, vidiš? Ajde malo zini da vidim zube, ajde. E, neću. Pa moraš, pa znaš ja tvoj doktor, nisi bio već 2 godine na kontroli. Ne znam, na di... Ajde zini da vidim, jesi se... Da nisi kod drugoga zubara išao, gdje da vidim? A ne znam, ko si ti bogati toka, lijep si je. Halo? Halo. Dobreće. Halo. Halo. Što će li? Ništa. Znači me li ti? A? Ko su matali? Hami pele. Halo? Halo? Halo. Dobreće. Ej, Hasane. Da. A reci mi, da nas Slovenci ne napadaju zbog tog odljeva mozgova, zato što su tebe uzeli. E, a kako tako je, pa pametan dečko. A nekako su te mi nisu uzeli. Duhovi, jel? A dobro je onda. Halo? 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 Do veče. Do veče. Kako ste? Evidence čuje. A? Evidence, kod mene se čuje, alo? Da, alo. Hasan, odakle je Hasane? Zabega sam. Odakle? Zabeg. Pa ja ti smo igrali bilijara, Hasane. A? Sjećaš se? Ko ste? Ja se šetam se, Boga mi. O, jebem te ja. Jebem te ja, budal glavu. Halo? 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 Dobar večer.
Pa broj su skinuli, kaj znam koji kurac im je. Broj su skinuli ono, znaš da me buju sasrali, Bosanci me imaju na piku, pičku materinu. A Džambo jedva to čeka. A Jaran me zval doma telefonski da mi zahvali kaj sam ga branila. A sam bi štila da mi se malo Dalmatinci javiju iz Ogorci. Da, nek mi se Zogorci malo javi. Da? Bok. Ti si Dalmatinec? Nemam protiv Dalmatincov niš. Dalmatinci su dobri, hoćeju magarca jahati. Jel vam Hasan unuk? Ko? Hasan. Koji to je Hasan? A vaš Hasan tu. A gdje ima tu Harsana? Ma ovaj mali, mali Rom. Joj, mene, pa daj dječica, ostavi na miru, mama mu je do sad bolnici bila i kaj se ono jebeš, dječica? Pa dobar ti je, dobar. Pa nekaj, svaki je po svem škrlaku dobar. Otkud si ti? Monika. Kaj? Ja sam Monika, ako ne čujete dobro. Ti si Monika, srce, a s kojega mjesta jesi, Monika? Ja sam Bosanac. Monika Bosanac, to još nis čula. Sinko, sinko. Bako, bako, dobro večer. Bok. Što vi mislite Slovencima? Aj, Slovenci su grdi, znaš kad te Bog dela prvoga čovjeka. Misle napraviti Hrvata, onda nije bil dobro, onda ga je hiti prije sutra, veli za krajnica muš pa dober. Slovence, nije vam rada, viđa neću niti, će Sloveniju išla bi Nemačku čeri, ne znam, reši bi išla prije Mađarske. Ili da idem... Zovem trajektom tam nad Italiju. Slovenci su već puni sebe, ne znaju kaj bi delali od sebe. Halo. Kaj je? Halo. Mednem ti ga malo. To nas je sve braco navčer, znaš. Mi smo prije tu kviz imali i onda je Jaran tražio pomoć, znaš. Stalno tam smo stali petka i pet burcov, ovi su snimali. A onda je Jaran išel, halo, halo. No. A braco onda mene nikama, pa oni su se polevali s čašama z vodama, to je bila ludnica, to je na emisija. Sad me neće nijedan Dalmatine zvati da bi me pozvali na godišnji odmor. Lani su me zvali. Da. Čuji, Široki Brijeg su me zvali. A kakav bi ja tam godišnji odmor imala u Širokim Brijegu? Kaj imaju oni ta? Pa nemaju ni more, ni niš kaj imaju. Znaš kam si želim iti?
A halo, a komu, da ga metne malo? Pa nima nikoga. Pa morate ga dozvati. A od koga bom dozvala, ove od zgore? Pa ne znam. Ljudi ne znaju da treba. Da. Joj, mene, da je samo da ne spiju, to je sad kesno nim, da. Halo. Halo. E, baba. Molim. Šta glumiš ti tu? Kaj glumim? Da. Pa ovu kak se zove? Oprah. Oprah, baš ti oprasna neka. Kaj bi ne došlo na Amerikanku Oprah, kaj ima svoju emisiju? Šta sereš, baba, aj kuć spavat. Ja serem, onda si malko namaži na kruf, ako ti to kaj vrijedi. Ak ti serem, onda ti se negdje serem do kraja. Ne glupačo. Kak si ti oko pameten, ak se ba glupača. Ti si onda bole glup kaj me glediš. Kaj ne ideš spat. Pravi li Željko da nas samo ovi glupani glediju? Točno veli Željko. Svi pametni spiju, kaj je mi nas mulce gledalo. Ja vam već imam. Molim. Dobro večer. Dobro jutro. Mala mi je, meni ni. A kaj si ti Zagorec? Nisam, ja sam Prikurac. Prikurac, to ti je za mene sve jedno te isto. Zagorci i Prigorci su jednak šenuti. Sve do Međimorja. Molim. A kaj šapčaju unutra sebi? Halo, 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 kaj da sere? Ha, halo, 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 kaj? Prošli put su me Bosonci nazivali, to znam, jedan suze dole Bosonec moj. Kaj bi se ženi s minom. Baba, oj baba, mi, oj baba, ili je sral, ili je drkal, neki kurac je bil kad me da. Ja. Molim. A pa mi prigovim. Ako ti dozvolim. Znaš kaj se, znate željna sam, na vipa već nemam jedno 15 let, opće skoro 20 pusla. Ali iz znate želje bi dola jednom u Bosoncu obrezana mu da vidim kje to kuracija, kaj to je. Molim. Opalim te golim. Ako ti dozvolim. Ja za svog ne molim. Ni ti jo. Džambo, daj mi Zagorce puše, kao ove siromake pušaš dole dalmatinske. Te već ne mreju ni govoriti kako su siromake uzbuđeni. Halo? Da? Dajte nešto pamete, stavite ne ovu staru kravu, ima 300 godina. Ja viš kad ti njena mlada neće dojti. Kaj ti vam morem? Moraš se uzadovoljiti sa starom kravom. Tu ne trebali ni dojiti, to ti se mu posala zube od vam mlijeko. Halo. Molim. Halo. Da. Gospođo. Molim. Pa kaj vi samo na taj kurac mislite? Na niš drugo, samo na kurac. I to mora biti pravi, neobrezani. To mora biti zapaski, dalmatinski. Kaj? Muslimani ništa. Ništa, od muslimanov ništa. Alo. Bako. Kaj je? Je znate zašto je krava tužna? Ne znam, kaj si joj seksal?
Nije, šta misle da vas svaki dan zace vuču jedan put godišnje jebu? Joj, pa to ni niš. Pa kaj to ima veze? Pa ti već nisi valjda pet nije ciksal. Tebe sad jebu po glavi. Halo? Molim. Dobro večer. Dobro jutro. Ostali dobro jutro. Bako, mi imamo puno većih problema, vi ste zadnji put napali se na za te Bosance i to. A šta ćemo mi sa Slovencima i sa ZERP-om? A, ha? Slovence pogoće, pa više ne idem ni čerim Nemačku kaj bi morala će Sloveniju iti. A kaj bomo s njima? Niš, najavrak jebe tam da jesu. A kaj kada nam ne daju niš, vidiš da nam sve zabranjaju. Kad su naši bedaki, kaj im dozvoljavaju? Pa vidiš da se oni Slovenci tam... Eme nas sviđe! Slovenci sve najbolje znaju, oni buju reke Kambu, Hrvatska išla, Kambu išla, kad, sve. Sinek, pogledaj kaj su napravili s Ljubljanskom bankom i tam su morke od moje čeri ostale nutra. Pa nisu ostali. Sad nas jebu s nuklearkom, sad nas jebu s ZERP-om, sad već ne znam kaj sve nijemaju. I kaj bomo sad s njima? Ništa. Pa nemremo tako. Okrenuti se od njih proći. Nego što su i Bosanci i sve drugo. Ništa, Bosanci nam bi pomogli Slovence tu ući. Kaj pa nego, tak treba. No? E? A kaj bi? Pa mi smo Bosancima pomagali vratu. Slobodno sad oni nas u miru pomožaju. Zašto? Halo. Molim. Bako, bako, zašto imaš tako veliki jezik? A kaj je, sine, kaj ti ne mreš spati? Kaj? Morali bi ti meni poriti potegnuti svoj jezik, kaj bi ja vidjela jele dost veliki. O, za kaj? Za te. Kaj si ti Zagorec? Pa jesam Zagorec, iz Posavine sam ja. Ma s kakve punta si kurac Zagorec ak si iz Posavine? Kaj miš da ja ne znam koliko je 2 i 2? Gde si ti bil u pički materni kad te baba računala, bez računala? Halo? Kaj, alo švoj, alo, kaj da se topla, kaj ono je laki kad te upas motor u vodu. Da. Kaj je? Ovi se gore smijeju puno lijepo, jebe vrak. Pa jesi ti normalan? Ja sam Zagorec. Alo? Molim. Dobro večer. Dobro jutro, gospođo. Nemojte dirat Bosance. Pa ne diram ja, ki je vrok dira? En bi morao na Bosnu iti da je hoću dirat. Da nije Bosanaca, ne bilo ni Slavonaca. A doj velika je protiv Bosancov. I nemojte se izrazavati... Kak? Po dalmatinski? Čati gospe. Nema, ja sam u domaci, ja sam u... I vidim ja pogovoru da si ti pizda s one strani. Ja, ja sam došla 30 godina. No, još se nisi naučila po našim lijepo govoriti. Kak to govoriš? Halo. Molim. Gospođo Milice. Molim. Vi ste ovako vrlo pametna žena. Da. Nemate neke visoke škole. Nemam, ali nemam. Imate životno iskustvo. Tako je. I ja vas molim da nam malo prokomentirate ovo naše, ovu našu vlast i ovo šta se događa. Znaš kaj, sinek? Nitko mi se od vlasti ne dopada. Mi je mal na rastiki koza da se zeberi ko ja ga uču. A svi su bili grdi, nijen. Nijen. Kaj sam bila rekla prošli put? Koji mi se onaj dopada kaj nijema? Kalinić, kak se zove? Zajnega. Ja ti imam joko zajebani ukus. Ja ne bi šila iti s muškorcem grdom po cisti. Bože, oslobodi, kaj tebi. Reći niš.
Moj muž, kad smo mi bili nek na zabavi, na svadbi, on ni treba reći da ja ne idem tonca. Kad te nekakav krampiš, ja sam sama rekla ne plešem. Alo. Molim. Dobro jutro, bako. Dobro jutro. Ej, čuješ? A kak me svi zovete, bako? A kak te bi zvao, mama? Ne, mama. Gospođo Milica. Gospođo Milica, dobro jutro, poštovanje. Kak... Tako je, dobro jutro. Kak vam raža baka, kaj ti ona baku ličim? A dobro, prosite onda. Još ako imaš kakvoga tateka ta mladoga, još ti bi mogla biti mamica. Imam, imam. No? E, bako. Molim. Gospođo Milica, prosite. Tako je. E, a ovim Bosancima, Hercegovcima, Dalmatincima, ak ne baše Hrvatska, mi da gide u Sloveniju, god. Ne, buju ti ovim. Sinko. Sloveniji se još nitko ni najel, niti posral. Tam dreka ne mreš dobiti. Jer oni ne daju nikomu jesti ni piti. Oni bi si samo popili i pojeli drugdek. Rok ti jebi krajince. Ja nisi nikad išla u Sloveniju, ono kad je mlijeko bilo jeftine še ovo. Ma nema mamu, ma mi ben kaj bi ja išla k njim. Ja naši Hrvati da su pametni od ove strane granice za prijeti. Koji bi Hrvatski Hrvati tak bi ga natukali na granice da bi se sad posral. Pa bi onda vidjeli. Kaj bi cijelu Jadransku more su štjeli okupirati krajinci. Halo? Molim. Možete mi reći, gospođe, šta vi mislite o Mamiću? A, kaj se u tim bedoku imamo za spominati, onaj kaj se slači, kaj kaže onu siromašnu sramotu. Pa da može seksati, ne bi se slađe, to bi doma delal. Kaj ti je? Pa nekva baba je bole pimpe ka želna, nek joj sa sam s jednim letom. Alo. Molim. Dobro, gospođo, koliko vas zaopačaju? Koliko ja hoću, sinek. Ja sad kad ben domo, samo zemem mala rovša toplin i odbrojim si koliko mi paše. Daj koliko me boš ti platim, on došla k tebi domov. Halo? Molim. Dobro večer. Dobar večer. Želim vas, gospođo, pozdraviti i dobro vas je doveo gospodin Malnar u emisiju da vidimo koliko imamo pacijenata. Da. A kad si ti zišla z Vrapča von? Ne, ne, nego da vidite koliko nas pacijenata vas zove. Da, pa jeste pacijenti, nekoj kurac ste tu. Da nisi pacijentica bi spala, ovak ne mreš spati iz Vrapča, si izišla, jebo vas vrak. Živili? Alo. Molim. Dobro večer, poštovana gospođo Milica. Dobro jutro. Vi ste meni posebno draga osoba, pametna. Ali nekaj vam ne paše. Lijepa. Ja lijepa jesam, pa samo sebi se dopodam kako sam lijepa. Ne, ne, stvarno ste lijepa. Nego, znate što me zasmetalo? Kaj? Jedino ovo što ste malo prije rekli protiv Mamića. To vas mijeta. Slušajte. Jebate, Mamić, znaš, najmi više za Mamića niš govoriti. Daj Bože. Bila bi dola, gdje će se upisati tamo nogome, da kad vidim kak je tako jako šašav, neću više. Nemojte tako promijeniti. Nemoj mi govoriti, tu je cijelu noć jeli jajnetinu pri Malnaru. I onda je rekel, jutro cijelu noć je bil tu kad je bila ora. Sad si mu kupil pol kruva i salame, onda se mu tramvaju cijeli dom vozili jel to, da ga ljudi gledaju. Ja sam upravo vas htjela pitati, da li ja mogla s Mamićem doći kod vas u Opatovinu? Ne Opatovinu s Mamićom, sinek, sin, ti dojdi sin s Mamićom, ja te pozivam i dobila mu dnevnicu 200 kuna, ti 200 Mamić. Dobro, doći ću ja sa Mamićem u emisiju. No. Pa ćemo se zabavljati do jutra. Može. Onda ćete vidjeti ko je Mamić. Viš, pogleda, trzaju babe na Mamića. Zato kad je strgal majicu i pokozala kaj. Da je bord lakas po prsama. Nek niš onake goli depilirani, kaj je ono. Pa on Mamić ima noge i prsa kaj baba. Halo? Molim. Halo? Molim. Šta ovaj... Jel vi mislite da je Mamić peder? Pa kaj ti misliš da ni? Nek peder. Pričam. Halo. E, čuješ? Da ti ja nešto pokažem. Šta ti imaš
boli mamića kurac, čuješ? Pa daj mu ga izliječi onda ti. Nek ne vrići ikne i odmah mu ozdravel. Boli mamića kurac. Ali ne boli hrvatsku kurac kak se ponaša. Pa on je jedan čovjek na položaju. Čovječe. Halo. Molim. Halo. Da, gospođo, tu sam, kaj me ne čujete. Čujem vas, ali ovo... Slabo me vi čujete. Batu vam zuva. Trebali bi ići doma. Neću ići domov. Kak je da vidite tu Carmen me na ove mlade? Odma. Striptizmu dijelala još do jutra. Kaj vam je? Dok ove stare i opet se predaju spat, onda bom ja glavna. Halo. Molim. Dobar večer. Dobar večer, a kaj vi ljudi dijelate? Vi kaj da zrak iz balona vodite von. Halo, halo. Kaj ima teško govoriti? Halo. Molim. Dobar večer. Dobro jutro. Kak ste mi? Ovak. Odlično, Jevački. Ja isto. Mi su mi susede tam rekli, da kaj odim si. Rekao, rok vas, ja bi 200 puna je 200, kaj? Kad ne da više, dobro je 200. Halo. Molim. Dobar večer, gospođo Milica. Dobro jutro, sinko. Štef je zbi Špičkovine. Ti si za Špičkovine? No, vi ste tam, ne? I oj, pa gore mi je Šogor blizu. No, znam ja di ste. Znaš kak me liju Zagorcu kad sam pitala dečeca od sestre. Sine, a kaj je babica Zagorju kuvala? On je rekel, strpike i počakaci. Ja nisam razmela kito kuraci, a strpike i počakaci. Gospođa Milica, imam jedno ozbiljno pitanje. Kako? Šera mi se potepla kravica Šarenka prek plota. Da. Ja ne znam kaj bi naredilo. I kam me prešla? Ja moram se sljeći i gol odi za njom, čuješ me? Ja, prosim. Sljeći se i gol za njom i onda bu vidla kesu i išla bu natrag njom. Alo, alo, Milica. Kaj je? Ja sam čera došla iz Dalmacije. Oni tam niš ne delaju, to je samo spi, je. Dalmatinci? Da. Ja velim i da idemo neke delati, oni samo vele sutra, sutra, oni niš neću delati. Ja pa vidiš da oni na magarcu još, a baba breve kolinja nosi trove. Ma, ten magarca ima nutra v hiža, reku je, ba, taj si ti normalen, pa tere to van hiža, kaj si da. Ti? Da. Da. Dobre, Mica, ajda, budi pozdravljena. Bok! Dobro jutro, jesi čujemo? Čujemo se. E, ovdje je Roman. Ti si Roman od kuda? Ja sam iz Dubrave. Z Dubrave? Nemoj mi reći, pa nema tam Romanov. Možete mi reći, je li imate vi jebača možda? Ne, nijemam sinek. Baš sam čekala da bi mi neko ovak z Dubrave nekakoga poslal k meni, kaj bi mi riti pizu oblizal. Halo. Gospođo Milice. Halo. A kaj govoriš tak, kaj da će sklučenicu nekomu govoriš? E, gospođo Milice, koliko imate pičku? Kaj govoriš ko da se ereš? Halo. Metnem ti ga malo. Imam jedno važno pitanje. Ma joj, kaj imaš ti važno pitanje? Imam, ko pak sad čuje otpušteni ljudi? Znate što... Samo fifi se čujeju. Šta rade Hrvati? Samo fifi ke čujeju sada. Šta rade Hrvati? Došao mi je u kuću i tražio da mu budem kurva. I kaj nisi? Nisam, to ti je najlakša zarada. Nisam pristala. Onda je dopelao kurvu na moj kauč i ševilju je. Jel je? Da. I kad sam zabranila... Onda su ti slinice frcale, ha? Onda su mi ovaj... Na, ne, ja ozbiljno govorim sada. Ma bi ti vraga ozbiljno govorila da je na toj posteli netko ševil. I
časna riječ. Ma daj, nemoj iz mjeno se spominati, babi je sam slijet. Hoćete da vam velim ime, Vlado Stiplošek je to bio. Vlado Stiplošek? Da. I onda za kaznu, što sam zabranila da to više ne smije raditi, je dopelao neke, kak bi rekla, mafiju neku. I tak da me naterao da sam potpisala dosmrtni uzdržavanje, ugovor o dosmrtnom uzdržavanju. I izgubit ću stan. Kaj bo zgubila, Junfer? Stan ću izgubiti. Ma kakav stan, gdje pak ti stan imaš? Oni kad imaju stan i grunta, te sad ne čuju, te spiju, kaj vrag i sutra treba delati. Ovo se samo podstanari nazivaju. Čuješ? Makar. Molim. Ovo je bilo ozbiljno, ženska ima problema i onda ne možete tako reagirati. Ma kako, daj žambu prestani, kako ga problema ima, Denes? Vidio ste po glasu da je ženska skoro počela plakati. No, nego kaj, zato kaj nije Bena bila. Zato se plače. Ajde, biži, molim te. Stvarno govorim ozbiljno. Hoćeš da ti ja poželim jednoga tam? Toga buju stukli, izjebali njega i tebe. Budi ja poslala probuka. Jer sam u veliku kugavu. Si vidjela one motore kad ti oni dojde iz motorima? Mene ni vrok, ja sam rekla, kad to čujem neku babu da ju je netko siloval. Meni je to smiješno uopće čuti. Milica. Molim, mene nikdo nitko ni siloval, niti me tražil nitko. Silom, ne. Milici. Molim. Jel me čuješ? Čujem te, brate, čujem. Ja, čuje, kak smo mi bo španjskim bili? Duje bil španjskim. Ti šćaram. Ja sam bila šćera Špojnskem, znaš kaj već nis bila 3 mjeseca Špojnskem? A se Nercu? Niti se Nercu nis bila. Nikam ne idem za to ovo zimsko vrijeme. Alo? Viš kak se ovo izdira. Alo? Da, metnem ti ga malo. Je čuješ ti mene? Nje, baš te čujem lijepo. Slušaj me, no, Marko, zovu te ovdje iz Splita. I super dole. Slušaj me, šta se reš tu da te niko nije silova? Niko me nije siloval, niti me duje prosil. Šta mi znamo da je neko? Ma doje, ajde, beži, pa ja sam same lepe imala, kaj bi se ja dala kakvom god akrapu. Alo. Iško tu, alo. Alo. To baš treba ciganem biti da im veli metnem ti ga malo. Alo. E, Milice. Pa te poslušam, a kaj kričiš halo, halo, kaj da si ispod deke negdje? Ometnem ti ga malo u pizu. Ma meni metnemo mi tebi, svi koliko nas god tu ima zube. A kaj te slijepci ne ide u spot? Ne znam. E, pa Kamilice. Znate šta se meni dogodilo? Čuju. Slušaj. Čušila bi premeniti glas, kaj se je dogodilo? Ne, to... Ne... Go! Sam se rodi. Ova prdi se kak ju jebe. Ovdje je Čurić. Džambo, više me ne boš dobro s tim u emisiju. Kaj mi nisi dal ovoga Tarzana s tim zmenom? Jer si me samo poslao da me vrijeđaju ovi majmuni. Ovi obrijezani.
Halo. Mernem ti ga malo. Da. Da. Halo. Da. Čuj. Dobar večer. Bog de. Dobar večer. Zovem Svete Nedelje. Pa ti niti ne znaš kak se zoveš i otkud zoveš. Joj, zove, kada se to opla. Kaj ti je? Dečko, otkud si doma? Znaš kak Zagorci nose lojtru v šumi. Poprek. Zoge Zagorci nosi lojtru v šumi. Poprek nose po šumi. Čuj, daj ti meni reći, zakaj pes sedi na riti? Ak se tak pamete, najde. Zagaj. Da mu se Međimorec ne zavlijeđe vrit. A gde si pri vragu ti? Pa viš kak me vrijeđaj, oci im bliže. Ne možete me odmah osvajati. Odi, negde vi... Znači se gde ja želim, a nećete me... Odi brzo, nek vidi u kakvu ga sam si našla. Ti mu dala Anđa rastav? Dobro večer. Bog dej. Poštovana. Pa ne daju ti. Mirka, stvarno, vi ovaj pritisak dobro izdržite. Dobro ja držim, pa čuj kak me jebu. Ze strane i od napravo. Ja nisam to vidio. Da ste vi opali, niko na vama nije bio. Kad se to desi, mi ćemo to slikati i onda ćemo dokaze s slikom imati. Da. Izvolite, vi recite što zahtjev. Jeste li vi izvali, ja sam vam došao. Da. Izvolite, što ste me trebali. Ja sam rekla, jesi se odlučio, jesi buš rastalo od Anđeli, ne buš. Samo ovo, što ste vi mene zvali? Recite, ovdje gledateljstvo. Pa ja sam te zvala da dojdeš da me ne samo zajebavali, da bomo skupa. Znači, vi se osobno ne možete braniti. Ma moram biti brega prosta. Pa ja ne mogu takvu ženu uzeti ka sebi, koja sama ne može sebe ne braniti. Pa kako ćeš mene zaštititi? Lijepo. Sa sencom brano. Sa gaćama. Vidite kad jedan dođe ovako, mazat će čovjek, da, lijep, zgodan. Da. Onda, ne možete... Samo pazi da ne Anđa dobiđala da nas ne zišu po Anđa. Znači, ne možete parirati i prosibiti. Stvarno imate sad strah kad sam ja si osim. Normalno da imam strah. Vjerujem da i neki gledatelj ima da će vas pozvati i pitanjem postaviti. Ma bude me. Bude. Ovi siromogi kaj ne mre niti srati, nije bar... Ne, oni sve mogu. Mi ne možemo. Mala. Mi ne možemo. Mi smo skučeni. Mi? Jesmo nas dva, a tamo je 4,5 milijuna. Da. Da Evropu ne uzme satelite i tako dalje. Kaj je tam, de? I koliko ćeš ti meni davati ako me uzmeš za muža? Ja bi te zela za dijete svoje, kaj bi mi dela. Ne, vi zazovite kak želite, ali znate što? Ne pogledaj, hoću velikoga, ravnoga. On je dvo, pejne i sad tu mi mu još komandoval, kaj mu mu dola? Vi ste mene izabrali? Da, ali te Anđa ne jeda, rekla da te ubije. Vi se dogovorite. Vi ste mene pozvali? Da. Anđa je rekla da za penziju ne da ti raza u vrat. Nećete ovakvoga nikada dobiti. Ja znam da volite, ali što ćete mi u braku sve dati? Sve kaj ti treba. Halo? Halo. Čujemo vas, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Evo vam jedna prigorka. E, molim, ajde prigorka, recite. A malo, gospođu Milicu ako može. Evo, Milica vas čuje. Dobro večer. Bok. Kak ste mi? Lijepo, već sad sam dobila novoga Junfera, sin. Da, super. Sad me bo pomogla braniti. Super, super. Samo kao ona kao s njom išel po koruzi se oženila, s njim sad veli da mu ne da rastavu. Da ima veliku pijenziju, da mi ga ne dao. Kod telefona jedna cijepljena prigorka. E, cijepljenu treba, Milica, da? Tak je, da. Ja ju ne trebam, kaj će meni u ona? Dobro, mi znam bi dobro došao meni prigorec, jel tak? Ako te ona želi, zašto ne... Kaj bi me ona želila? Ona želi tebe. Ona vidi da sam ja zgodna, da sam si lijepo ga zebrala i sad to nauče tebe. Ja te vrlo rado njoj dom. Halo? Molim.
se smije znati otkud ste vi? Za Zabrega. A da, i ja sam isto Zabrega, otkud, malo bliže. To je tvoje. To ni moje. Gdje? Halo. Priječko Španjsko, ali ti to znaš? Gdje to je? Halo. Halo. Čuje vas Milica? Milka je tu. Dobro jutro. Za Milicu, samo jedna konstatacija. Recite, izvolite. Pa, to što vi ne volite Dalmatince, ni Hercegovce, ni Slavonce, ni sve, vaše ime govori sve. Kaj mi govori? Ona ne voli Dalmatinca jer Dalmatinac je s njom hodao kad je djevojka bila cura i Dalmatinac je iznevirio. Pa ja ga ne bi volio. Jel te ostavio? Je. Nikad nisam Dalmatinca. Aha, vidiš kako. Nikad, ni pa. Krajnca nimam rada. Ni Krajnca, ni Dalmatinca. O, pa Dalmatinci su ti predljeni ljudi. A viš da ti nosiš bijelo odijelo Dalmatinec? No. A kaj mu ona je? Rekla da nije. Halo. Meden ti ga malo. Tebe još ni bilo tu. Kad te cigan vodil, to je kviz na zepet bilo, Stankić, jo. Bože kebe. Da će ima, izvolite. Halo. Milica je ovdje, izvolite, recite. Pa, Milice, šta se radi? Šta ti radi? Halo, čujemo vas. Dro. Zvote. Hvala Milice. Tu je Milka. Imam jednu pjesmicu za baba Milicu. Evo Milka sluša. Mete baba Milicu na... Siromak, Bog, gdje se nađi govoriti? Mete baba Milicu na guzicu, pa natrtila na guzicu. Čuj! Oto trenzo, daj se nađi govoriti, pa lajaš kaj pis. Pisu gleda. Tak si kaj pes, kaj si ti bosanic. Hej moj baba Milico, dao bi ti torbu brašno. Evo na čuj. Rijebe Remzo strašno. Evo čuj. To vama govori. Bosanic. Ne znam Milice, ja ga nisam intimirao. A to meni govori, to tebi govori. Veli da bi te jebal do brašna. Pa ja bi prihvatio. Ali bi naplatio. Halo. Halo. Čujemo vas, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Gospođo Milice. Evo tu, čujemo Milica vas. Evo za plemenitu Milicu jedno pitanje. Govori bre srpski, nek te ceo svet razume, a nemo mi ti neke jezike bez veze pričati. Joj, čuj, znaš kaj? Skoro mi je lepše bilo da su Srbi bili tu nek sad kad su Hercegovci i Bosanci. Halo? Halo? Mjetno ti ga malo. Sad si usralo sve. Halo? Halo? I sad se ne moja čer, moja čer ma, u Njemačkoj se ičeju. Ma ne, kaj Njemačkoj? Ičeju se u Njemačkoj, bazaju se, mamo, kako to moraš pribaviti, ili ona? Halo, halo. A kaj se tvoj baba ne javi malo? Spešenice ne sma. Ne smije, kad sam s tobom. Kad bi došao šerif domov, bilo bi vraga istvo. Budeš išla. Čuj, ovo ga boje. Što? Čuj, čuj, ovo je spod njega se kišne. Ne tajte, mi vas vidimo. Oni sad misle da i mi ne vidimo. Da. Halo. Čujemo vas, izvolite. Halo. Čujemo, izvolite. Gospođo Milice. Gospođo, a sve jedno koji se javi dušo, ja te poslušam. Nije, gospođo Milice, vaš trebaju. Ma nije istina, pa ja istina nemam slušnje aparate, niz gluva. Slušajte, gledajte li na vezi. Pa ja čujem. Dragici, gospođo mislim. Milice. Molim. Vi izgleda uopće ne znate ni ko je Srbin, ni Hrvat, ni Musliman, ni Šiptar, ni ništa. I teško onoj televiziji koja vas gleda. Da. Eto. A to si ti. Jebam u vas, mater, doj to drugi rek ti.
teško je onoj televiziji. Ovaj me pita za Slovence, nemrem vidjeti Slovence. Pa ja neću idim Nemačko svoji čeri jer idem preko Slovenije. Ja neću u Čateške Toplice, i ti sinko. Ja kad čujem da mamić naše deće se tam na treninge pela, ja bi ga čekala pred Dinamo, ja bi tukla po autobusu tijem kaj ide tam. Kaj nijema pred nami dosta toga. Gledaj, kaže se muški, kaže trebaš jaja imat, gaće skinit. Muda. A i žena se kaže trebaš imat hrabrost. Grudnjake i gaće se skinite, oni da, to napravili. A rekele pruži put jedin, da ja skini malo tu, da reširi, da bom prsa vidi. Ali vidite... Sam svijet babic, dobro, bom vidjel prsa. Gospođo Milka... Molim. Vi od mamiću, sigurno ste nešto vidjeli lijepo na njemu. A kaj sam vidjela pod ropane, one majice i gaće se trga, pusim kaj... A tijelo? Halo. Čujemo vas, izvolite. Halo, Milice. Kaj je? Milo moje, pa šta se ljutiš na ove budalaše? A kak se nemam kad se tak lijepo onda javljate da mi je uopće zlo? Nego čuješ, Mili, ma daj nemoj, da ti kaže jednu stvar ozbiljno. Čuješ? Kaj je ozbiljno mi boš sad povijek? Šta se ti ko rođena srpkinja brukaš pa nećeš sa nama Hrvatima da se fukaš? Čuj, evo sad, nekaj si lijepo ga povedal, ne? Kako te prolomi? No, kak istine je lijepo. Reče. Kaj reče vidite, istine reče. Da se me osrbionka. Daj, nemoj ne, odreći da ti nusre se. Milka. Je čista. Milica. Milice, da. Milica, čista. To su Srbijanke. U knjigi sam gledao... Ma Milanke, ma, dajde. Ma matičara sam gledao, ne. Nema, ovdje nema laži, ovdje je istina. Halo. Znate što, Milka, šta bi ja vama poželio? Najviše u životu. Ajde, pogađajte. Sad se mu to je zdrisao, znaš kao, mi smo pirno se niti ne mogla urisati. A znaš što ti malo ne bi promislila? Ne, znate što. Doći mi ide po tijel, gotovo je. Ne, pa spi strah. Vas bi trebalo najbolje da vas izjebe 5 dalmatinaca za redom. A s čijem, sinko? Pa dalmatinci nemaju s čijem jebati, pa tak su lijeni da jedva hodiju. Dalmatinca moraš jako naraniti, jako napojiti, moraš ga oprati, poslije mu više ni do jebačine. Čuj kak se ovi gure sve. I u podne dobro jutro. Ma kak u podne? Pa kad si onako vjogi dalmatinec onoga maloga magarca zajaši, a baba nosi nas i breme i peške ide i sve stvari kaj su tri su delali. I veli mi dalmatinec dojdi ti baba, u Šibenik 15 dana buš se tu, kaj bi ja tam kopala, on bi spol pod grmlju. Kaj bi ja dijela, čudom bi vraži gore, kaj bi ja. Ne znam kaj bi ti s njima. A kaj bi ja, on vidi, baba je nura bedasta bi kopala, kak ne, baba se jedna kopala 7 let. Halo? Čuj, kao se otpralo ovi bečiju. Halo? Majde! Čuj. Stvarno lijepo izgledate, gospodin mi. Pa zgodna sam sama sebi, tak sam lijepa. I stvarno idem si malo da si umnaša nekakoga židova, bo da... Idemo mi, skini se šire. Da skinemo? Skinimo oba dva. Sad nas neće prepoznati, sad smo drugi, idemo. Samo sam ja bolje bijela, nek ti. Ma ne, to je prirodno. Da. Halo? Halo? Da, čujemo vas, izvolite. E, baba, prdačina si teška, bolje idi kući spavat. I evo vamo, prijateljica kaže da ti jebe mamu srpku. Čuj, da ti možeš dojti kod malena na televiziju, ti bi njemu platil. A viš, ja sam došla bez privilegije, sim. I ovakvi bedaki me moraju gledati kak si ti. I reci ovako ga lijepog. Da, ako sam si lijepoga frajera još dopelala, sim. Pol metra je veliki. Halo. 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 Čujemo vas, izvolite. Još jedna informacija. E, čujemo ih. Naši više ne treniraju u Čatežu. Kak ne, šta ti povijedaš? Nego u našem Međugorju. Stalno ideju, pa bude bi bilo da ideju u Međugorje nego da ideju u Čatež. Da se malo pomole... Pa nisam ja ovaj protiv toga da ide u Međugorje. Da se malo pomole, da ne budu... Ne, to nek ideju i na... Ma i, da i ne na... budu prosti. Ovo kad čuješ prostote, tebi to dira, jel da?
Meni je do jogu teško. Ja te, to, ti se znaš. Halo. Halo. Čujemo vas, izvolite. Milice. Čuje Milka. Milice, odi rodu preko Drinice. Joj, čuj, znaš kaj da nismo na televiziji, ja bi ti tak jako prdnula. Ne, Milka. Da bi ti nos začepilo za navijek. Ja to ne bi vjerovao, preko vas tek da prelazi, vi ne bi zdrak pustile. Mi? Joj, kaj sam se navčila prediti jako od kad u emisiju. Ma ja vjerujem, tek da prelazi, vi ne bi dali vjetra. Stvarno sad ozbiljno pitanje. Dok sam bila mlada. Da li vi pušate povremeno vjetra? Dok sam bila mlada. Ne pitam. Čekaj za malo. Vašu, ma da, ba, moj muž je li slovo, zigne nogu prdne, zigne ne, ne, ne razumijem ja vas. Ja to nisam. Molim vas. Ja bi živon. Ne, ne. Posle mi je već išlo sa na kurac. Pa šta ste ja mlade? Ja veli čovječe, pa kad moraš za stolom prdeti? Mama je to, on veli, švaba veli gut gut. Neko čekaj malo, sada vidiš gut gut. A švabo kaže malsajt, prijatno. Izvolite. Halo, halo, dobro čujemo vas. Halo. Čujemo vas, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Jutro. Baš ste mi lipi par. E, nismo. Super ste. Više da sam ja iskala dok nis našla. Samo htjela bi reći gospođa Milki. Da. Kaj vam netko tam šapće, kaj ne mrete povedati do kraja. Šapće mi neko. Ko hoću, halo. Čujemo vas, izvolite, izvolite. Ej. Baš ste lipi par, našla tikva čep, a gospođa Milki želim je... Evo. A bez čepa sve procuri, čep mora se imati. Ti bi popila vina da nema čepa, nikada. Halo. Tarzane. Recite. Maka nije Milka, nego Milica. Jambo, dok sam tu na emisiji, može me i jebati ne, kako će. Ne, ne, ne. Na sve sam se pripčila kako je koji na vatine. Ako je na M... A ti govoriš ne, ne, ne. Ne. Da trebava čula, onda ja nemoš tako i tako vajlom. Ja Milka Čokoladica. Ma kakva Milka Čokoladica, ja ti, to, da... ti to meni po dalmatinski govoriš. Ja sam mislio da ti bolje odgovara Milkica. A kaj si ti bosonec ili dalmatina, sam mi se razjasni. Može reći sam... Ili si čučur, ja. Ti reci kako ti paše, odma tu. Molim gospodina Malnera. Izvolite. Dobar večer. Dobar večer. Vi ste fini gospodin. Recite šta trebate. Halo. Halo. Čujemo vas, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Najbolji ste na svijetu. Pa, to je jasno. Obožavam vas i nastavite. Ma jasno, mi se trudimo za to. Mrak ste. Ma, život i mrak. Bog. Bog daj. Ovi krepali. Milka, izvolite. Milice. Joj. Nemoj, ako te bom šupila. Ma, volim čokoladu, Milku. Znaš ga, ako te još šupim, tebe bom itao to zapelo. Volim čokoladu, pa se... A nemoj, niš Milka, Milka, Milka. Kaj znaš ko govori? Pa normalno. A voliš čokoladu? A voliš čokoladu? Ja ti čokolade uopće nije. E, sad ćeš biti prava Milica. Tako je. Tako. Znaš onu pjesmu? Kako ti možeš meni... Milica je lepo. Ne, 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 ne. Milica, ne. Milica nije to... Ne, ne. Ti misliš zato kad sam stara da nisi Milica? Ne, nikako. Milica, ne, Milica, Milica, ka Milica. Milica. Halo, alo. Tako je, vidiš. Kako te podržavaju svi? I ja sam ti to rekla. Da, da, da ne seri, prestani srati. Evo vidiš, a tražila si mi dođe. Halo, alo. Čujemo vas. Zvolite. Alo. Čujemo vas. E, za gospođu Milicu. A dobro, kad se baš ja moram javiti. Pa zato šta... Sinko, daj dojdi tu pred Z1, buš me domov otpelal, pa ti bom govorila do doma. Pa niš mene prevariti. Bomo se spominali. Jesi reka samom, da ćeš... Jel može pitanje jedno? Može, ali budi fin, inače ću te poslati u rodno mjesto. Ne, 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 to ne smijem. Nemojte vrijeđa Hrvatsku i hrvatski narod. A ki vrak vrijeđa? Vi cijelu večer. Jo. Ako vam se ne sviđa, otiđite tamo gdje vam je ljepše. A gdje mi je lipše? Ja ne znam, gospođo. Sine, kakaj si ti betežen? Kaj ima Janko Miri Vrapće raspuštenje bolesnikov? A kaj im je? Ja vrijeđam. Najprije su rekli protiv Bosancov govorim, onda protiv Zagoza, protiv Dalmatinca, sad na jedan put vrijeđam. Koga? Hrvatsku. A ja sam hrvatsko dijete, mamu vam jebem.
Duje veći Hrvat neki ja. Koliko ste visoki? Alo. Alo. Daj se, ovo je tvoja mušterija. Čuj kak vrizga. Džambo, kad ti ne znaš gore izabrati koji su ljudi da se budi spominali, nek nam ove luđake sa eterom pušaš si. Nije on kum. Svarno, pa ću ga poznavati. Alo, čujemo vas. Alo. Čujemo. E, nisi interesant. Alo. Da čujete. A čujemo. Alo. Metnem ti ga malo. Buzove, ti si buzove. Čuje. Rekel je moj sin da je mali. Halo. Ruka na oči, metal ruke gledali jednu noć. Mala baka, baka, ono kad sam ruza majsima. Baka Mija. Jel je onda si postala prosta. Mali si ruke na oči, jel onak se kupitel po brašnim krevetima. Halo. Da, čujemo te, govori, kaj hoćeš? Dobro večer, poštovanje. Poštovanje, kaj si oba spustile? Ne znam samo po čemu su ovi svi ostali zaključili da ste vi Srpkinja. Kakve tu ima veze ime vaše? A ne znam kakve, pa ne jebe me to niš, sinko. Samo vi napred, ja sam čuvar, ja vas sad gledam baš upravo, svaka vam čast. Pravi, no. Samo tako. Dej, dej ti čuvaš bio k tebi, došto ja su penezi blizu. Zapadni kolodvor. Na kolodvoru. Gdje, tako je. Joj, mene, joj. Pa okay, to ide ju samo... Bili. Čuj, to ti ide ove do 18 lijet na kolodvor. Saru, nijenu neće i tam, jel li? Halo. Dobro večer, bakice. Čuvala te mama. Pa. A, čuva me mama. Bako, znate što, vi ste meni fantastični. Jel jesem? Jeste, imate pravo sve što ste rekli prošlu subotu i ove subote i svaka vam čast. I tako da se stalno španskim na placu plaćate, baba, odi u emisiju, rekajte mi svaka pet bonki bu mi išla. Ja inače ne idem na plac, a sad bu mi išla sam da vas vidim. Pa na placu sam tamo. I sve bom kupila od vas. Baba je na sredini placa. Nađi ću vas, bako. Samo stani i čekaj dok mu baba počela zijati. Odmah boš znala da jes. I znate kaj je baka? Ovi kaj vas zafrkavaju zbog imena. I moja baka ima tako ime kak i vi, a prava je Zagorka. Ti kaj vas zafrkavaju, nemaju pojma i nisu nikakvi katolici ni kršćani. Da su se nekad u Zagorju deci imena davali svećenici po kalendaru. Čuj, sinek. Pri nami, posle rata... Je ženska tu iz Karlovca, a muž je tu iz Opatovine. Baš domaći čovjek. I dali su se sinu ime Rajko. A jedni su dali Gojko. Sad kad te došle rad, kad si lup, pa to je cijela lup, ti si Srbi, kad si Rajko. I ovom Gojko. Ne, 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 nemojte me gledati. A ovo, ti nisi Gojko. Ne, koji kurac je ti? Dinko. Dinko, još gorši, na Dinku. Jo. Halo. Halo. Čujemo vas, izvolite. Halo. Čujemo, izvolite. Halo, Tarzan. Recite, izvolite. Tarzan. Čujemo vas, izvolite, recite. Jebeš. Pa, nemam vremena. Halo. Halo. Baka Milica. A zakaj šapćete, ljudi, pa dajte lijepo govorite, mi vas poslušamo tu. Kasno je. Ma kaj je kasno, kaj vam doma spiju svi? Je, je, neki spiju. Zignite je. Baka Milica, htjela sam vam samo podržati. Prije je bilo bolje, a ovom kaj vam se javil i rekel da idete vi van, pošaljite ga još dalje. A, imam ja živce, znate. Samo vi njega slobodno pošaljite još dalje od kud je došao. Znate kaj, kad ja na placu imam složeno 50 grincegovi, kad baba dojde i čaruga daj dulnoga, meni trepi mozak glavi, cilno sam ga vezala. Ja mu čim i onda ga ostavi i prejde, pa kaj bi čovjek napravio? Ali stvarno ozbiljno pitanje. Kako pitanje? Sad ću te joj pitati. Ti? Ti bi potjerala Bosance. Dalmatince. Sve kaj neće delati. Dobro. Dušo, Bosanci su nekad bili najbolji rodniki. Kome bi vi... Ali kak je rad došao, oni su se tak stvarili, sad čekaju samo ovu pomoć. Kome bi vi na placu robu prodali? Ko bi je kupio? Pa Bosanci više niš ne kupuje, kaj to nekada sam... A Dalmatinci?
I ništa ne kupio. A kaj, dalmatinci neke pa malo od zula donesteju kaj kupio. Pa ko kupio? Pa tu Zagrebčani. Zagrebčani. Da. Ko si ti lopovi došli sve? A kakvi lopovi? Ma pa da. V Dubravi su ti soma gospoda, kaj si ti lut? Zagreb. A vi si našega džambu, gdje on dole iza nove bolnice ne, u Dubravi. Ne znam. Da vidiš njegovu kuću, smrznul bi se. Ja sam mislio da je on Slovenac. Aha, džambu. Da. A džambu ti obrijezani, kaj si ti lut? Pojma nemam. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovana Milica. Molim. Oni vas nisu shvatili. Nažalost, osim onog gospodina sa zapadnom i one gospodične, šta kaže da njezina draga bakica isto ima to ime. Vi ste prava purgerica iz jugozapadnog dijela Zagreba. Cicate ovaj zrak i ovo zemlju hodate od kad znate za sebe i nikad nigdje niste niti kumovali, niti robovali svojoj zemlji, ako jeste na svoju čast i ponos. Da. I ja vam želim puno zdravlja vama i svim ovim budnim našim sugrađanima i narodu koji, evo, tak veseljava se malo, a sad bi vas htio samo zamoliti da im malo pojasnite u par riječi kako ovi svi koji su po mom mišljenju u zabuni, kako oni objašnjavaju da im se događaju bublus bojc intervencije, pa sudar juga, sjevera i tome slično. Malo ih tu poučite. A kaj vam bom ja to učila? Njima je krivo? Zvali su me prošlu subotu s Bosne. Onda urednik nam je Bosanec, ne Džambo. I onda sam zajebavala Bosance. Onda su me zvali Dalmatinci. Dalmatinci mislio da bi ja išla dole malo delat, a ne riti za svoju more namočiti i sunčat. Onda sam protiv Dalmatincov. Sad me pa jebu za Slovence. A Slovenci mi nisu dragi, kaj? A za Zagorče znam da su zajebani, malo lukeca, malo kruveca, to zmiješaju u šaki i dva deci vinčeka i gotovo je, i on je sit. Halo. Halo. Čujem vas, izvolite. Vem, dobro večer. Kad tebi dobar večer, pa kao kad ti čuješ? Pa dobro jutro. Dobro jutro, sinko. Dobro jutro, sinke. Tak. Pa reci mi, znate gdje najbolje da odete? Jeste čuli za Niško tvrđavu? U Niš? U Niško tvrđavu. Pa tam je moj muž bil vojski. U Kruševcu, u Nišu, a sin mi je bil u Mostaru, u Somboru, a kaj bi ti raci, romak? Kaj ti mi za baba ni svijeta prešla, gdje si ti bil Čačinen turu, dok je baba odila po svijetu. Ti još meni sada tu nekakvu politiku prodaval. Kako se smijaju, gore? Javiš? Ovoga si slupala do kraja. Halo? Da. Čujemo vas, izvolite. Da. Miš, ovaj ti se. Da, evo. A komu kaže? Kaže, Banja Luke. Izvolite, Banja Luko, čujemo vas. Da? Čujemo vas. Kako mi se kaje, braća? Idi u palas. Halo? Znaš kaj, idući petak se on baš lepo najela. I onda mi nek se omudi, nekad me budu izlam, tako je ono prdala kuklu. Halo? Vijesti, panorama, spektakli, plus sport i prilog zabavnik. Nedjeljni Jutarnji. Enigmatika, humor. U središte zbivanja vodi vas vaša i naša Slobodna Dalmacija. Če? A od čega ti je vruće? Pa kaj to tak si slab kuvošica, ti je su kaj nije? Pogledaj, kako mi je Džambo poznao si. Ne da mi se prijeti. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, gospođo Milice. Dobro jutro. Ma ja sam ponosan kad vas vidim tako na televizoru. Sinko, hoćeš iti s menom u koju emisiju?
Sinek! Gospođa Milica... Hoćeš iti u koju emisiju, sinko, od Malna razmenu? Neću, ali mi je drago što vas gledam na TV-u. I slušajte me, neka čuje cijela nacija. Više ste učinili za Hrvatsku nego neko drugi i trebate biti savjetnik Mesićev. Sinek, sad iduću subotu bum donesla zahvalnicu kaj sam ja i moj mužek dobili. 91. godine sam pomagala vojsku Komarevo dole iza Petrinje, između Gline i Petrinje. Imam napismeno sa štambiljom gdje sam pekla gibanice, šunke, kuvala i jajca i dole vojski slala. A kaj se bom zove mi bedake spominala kaj nazivaju? Ja ću iduće subote donesti tu. A novine imam doma kad sam se ja rodila, 37. godine, kaj je engleski naučenja govorio. Da mu tu sve mora, a bludnici pametni, da se moralo iskati na drugom planetu pametne. Ja sam mislio da vi imate više godina. 37. sam rođen. Jo, ja sam mislio... Da imam jedno 90. 14. Tudina. Halo. Halo. Dobar večer. Dobro jutro. Dobro jutro. Pitanje za caricu Milicu. Da. Šta mislite o Milanoviću? Meni se on dopada, sinek, samo kad je premlad. Viš, gledim ga stalno tu pred sobom. Prošli put mi je nudio Željko ovoga vraga Sanadera i ovoga, kak se zove, Šeksa, kaj će mi Šeks? Milanović mi je lijep, samo kaj premlad, to mi je, unuk mi more biti. Bavi je sam s jedno leto, da kaj bi još Milan? Čujemo vas, izvolite. Za Milicu. Tu sam. Komarevo nije između Petrinje i Gline. Na pogrešnoj relaciji ste pomagali. Kaj je? Kaj ti govoriš tam? Halo. Između Gline i između ovaj, kak se zove, Petrinje je Komarevo, budalo. Ko bilo jedna, šta si spala, je? Ne znam. Češka, tamo. Nema za i... Dobro si. Halo. Sinko, ja sam išla dole, sve. Halo. Sve dole sam išla. Ma trebali ste ostaviti kupu, proplivati. Halo. Dole, prejti kam. Pa dole još sve pod bombama, budala. Halo. Kaj glediš u gulu, babu? Halo. Halo. dobro večer. Dobro večer. Gospođo Milice. Molim. Da vas pitam nešto, kako vam se sviđa naš političar Vrabec? Koji Vrabec? Pa on je ministar unutarnjih poslova. Vrabec? Da. To mi je sad prvi put kaj sam čula. Kako pa, je blizu vas je stanovao? Vrabec? Da, Vrabec ga dao. Ko? Ma Vrabec. Vrabec, dajte gospođo gluposti govoriti. Tonček Vrabec je u Opatovini bilo ženjen. Priženjač je bil. Pa on je bolestan, on je sada na moru, siromak šlagiran. Kaj ga jebete bez kurca? Kak nije nekoga sram sada, onoga petljati čoveka, zamisli kak je čovek bolestan teško. Šlagiran je. Joj, Bože, otkud je došla na Vrabca? Halo. Čujemo vas, izvolite. Halo. Recite, izvolite. Čujte, još jednom ja. Prije nego što mi pobijete konstataciju da je Komarevo između Petrinje i Gline, pogledajte kartu Hrvatske. A kaj je između tvoje pičke i Riti Komarevo? Jebava sve